Tak mi je žal kad budu denes nekoga od vas razmutili z vodu. Alo, Prika, tvoj je red da ideš u sirupe. A ne, ja sam si sve zapisao. Prekjučer je išel kivi, jučer borovnica, a denes je red na nekoga od vas. Čovječe, koncentriraj se. Lero sirupi, od koncentriranog voća.